Dejan Savić, upravnik Narodnog pozorišta. Dobro jutro vam želim, dobro nam došli. Dobro jutro i vama. Uvek rado odlazimo u Narodno pozorište godinama unazad, ali i u ovoj slavljeničkoj godini kada se obeležava 150 godina od osnivanja teatra nacionalnog. Čime se vi najviše ponosite? Evo šta je urađeno, a toliko toga je urađeno ove godine. Jeste, mnogo je urađeno i stvarno imamo sezone koje su nam ono reprezentativne unazad kad gledamo. Ova jubilana nije nam počela lepo. Otišao je Predrag Ejdus, ostavit će ogromnu prazninu. Ima neki predstava koje više nikada neće izgledati kako su izgledale. Jedan Kir i Anja, to je simbol. Simbol njegove umetnosti, njegovog talenta. Ostalo, vidite i sami, radimo, pod skelama smo. Te skele stoje do 31. decembra. Veliku dvoranu otvaramo i nekih 10-15 dana ranije nego što smo imali rok. Znači, krajem oktobra već otvaramo veliku dvoranu koja je također unutra u nekim, ajde, šminkerskim radovima. Ali prosto ne možemo dočekati sezonu, a da nismo te radove obavili. Krenuli smo lepo. Bila je premijera Duška Kovačevića, Balkanski špijun na sceni Raša Plaović, jeste. I sad, ujuče je počela i opersko-baletska sezona u Madlenijanumu, gde gostujemo, gde su nas primili naši prijatelji tamo. Tako da generalno idemo po planu, to je ono što je najvažnije u kulturi, a sad publiku malo samo da naviknemo da se šeta, ali vratit će se od oktobra, se vraća pod naš krov. Tako da ne, publika jedva dočeka početak nove sezone i premijere, ali i predstave koje rado gleda. Ali eto, 150 godina, a opet pažnju privuku i neke takozvane afere. Kako vi gledate na to? Afera? Teatar. Afera teatar. Ne možemo da ne pomenemo. To nije naravno glavna tema ovog gostovanja, ali prosto je negde umreženo sve to. Jeste, naravno. Ajde da danas... Evo, pojava se vest da je Zečica Playboya, Mirela Krajinović, portparolka ili zastupnica Narodnog pozorišta, za 10 godina najavljuje bit će ministarka kultura i da je više za Narodno pozorište radila od svih vas. Evo, ja sam ovdje rekao da ona urednica lista Kor diplomatiki da je uradila za američku, rusku, nemačku ambasadu otprilike kao i za Narodno pozorište. Da vam kažem, ajde sad da danas na tu temu završimo sve razgovore, ja više na tu temu niti ću razgovarati, niti odgovarati. Nas ne zanima ko je šta radio u prethodnom životu. Mi smo zadovoljni saradnjom sa časopisom Globe International, koji nas oglašava, koji se javio na ponude, sve onako po propisima, kako je išlo. To je časopis koji je luksuzno opremljen, koji se distribuira, kao što rekao ste, po ovim diplomatskim predstavništvima, Air Srbija, biznis klasa. I mislim da je to ono što je nama jako važno, da budemo prisutni i kod tog čitalačkog dela. I ništa više od toga. Mi niti imamo mesto portparola, niti imamo mesto PR-a, niti bilo čega. Prema tome, niko kod nas na tim mestima nije zaposlen i ne može ni biti zaposlen dok se ta mesta ne uvedu. A ne planiramo ih uvoditi, možda i hoćemo. Tako da je tu, ja mislim, kraj svake druge priče. Ja sam već juče rekao, to što se neko slikao ovako ili onako, kažem, to je nešto iz prethodnog života, slikala se i urednica Radio Televizije Srbije, pa ne vidim da je to bilo šta smetalo u karijeri, niti bilo šta. Ali ako su je prihvatile najvažnije ambasade u Beogradu, zašto ona ne bi mogla da objavi reklamu Narodnog pozorišta? Naravno, ne objavljuje ona, objavljuje njen magazin ili već magazin Globe International, da ne piše na čelu, da ne znam, razumete, ali vidite i sami, ja ono što vidim da se iza brda valja... Šta vidiš iza ovog? Ne, to je već početak neke političke kampanje, nešto se tu polako priprema, što naravno
nema nikakvih šansi na uspeh, ali generalno, ajde da se podiže buka, da se zamaskiraju tako neki sumnjivi potezi u tom pravcu. Ali nije pisano o najvažnijim predstavama Narodnog pozorišta kao što se piše zato o ovakvim slučajima. Zato sam vas pitala, tako ispliva nešto i onda to postane glavna tema pored toliko predstava. Pa slušajte, tu taj list koji to objavljuje, vidite koje sagovornik je našao da komentarišu, zato kažem, to je prosto, odmah se vidi da je to, ja kad vidim Goricu Mojoviću kada komentariše, znam odmah da je u pitanju pokret, politička kampanja u kulturi, već ne znam šta se dešava. Ona je bila prvo sveštenica kulture, još kad je bila izvršni sekretar gradskog komiteta, do toga u vreme demokratskih... Neko bi trebalo da kaže da su ta vremena prošla, a sad, znate... Ali suma sumare, mislim da to sve... Čekaj, da li si ti prvi upravnik Narodnog pozorišta koga nije postavila Gorica Mojović posle 50 godina? Izgleda da je to greška. Upravnici Narodnog pozorišta se biraju na konkursu od skora. Pa je to određuje Gorica Mojović? Pa ne. Evo, do pre nekog godina ona određivao. Verovatno... Nisu ljudi ni znali, ali ona određivao. Da, verovatno. Nijedan upravnik Narodnog pozorišta, niti bilo kog pozorišta bez nje nije mogao da bude izabran. Dakle, to ja mislim polako se nazire da stoji iza toga i cela ta ekipa, ali kažem, to naravno nema nikakve šanse na usmeh, niti bilo šta slično. Mi se naravno upravo protiv tih stvari i takvih uticaja i borimo i to ne želimo da dozvolimo u pozorištu. A sa druge strane, taj list je prvo pisao o tome kako nestaju stvari u Narodnom pozorištu, pa smo nedelju dana slušali o tome kako neko krade bunde, krade veš glumicama, ide noću po pozorištu. Ko krade u Narodnom pozorištu? Fantomi u Narodnom pozorištu. Afera Fantom. Pa onda je bila afera oko toga što kasne radovi, tako samo izađe vest, kasne radovi, a ja vam sad kažem 15 dana pre roka otvaramo salu, ovo sve ide i pre rokova, pa onda to bila afera rokovi, sad je afera teatar. Tako jedan put mesečno nas nešto dočeka te vrste. Slušajte, to je ne ja lično, nego pozorište, ali kažem, to samo daje na značaju pozorište i stavlja nas u žižu u smislu, jasno je svima koliko je pozorište važno, Narodno pozorište, koliko je važno. Ali postoji samo jedna najlepša kancelarija u Beogradu, kancelarija upravnika Narodnog pozorišta. I to tako decenijama. I zato je toliko borba radi dizajna kancelarije. Najlepši sto je tvoj radni. Iz vremena Nušića. Imam dva kompleta. Jedan je iz vremena Nušića, drugi je nešto mlađi, a treći smo relativno skoro kupili da bi mogli da... Nisam čak ni ja, to i pre mene bilo. Čekaj, nije malo sedeti za Nušića i sto? Nikako. To je ogromna čast i ogromno zadovoljstvo i ogromna odgovornost, naravno. I ove druge teme stavljamo po strani, uživat ćemo i u ovoj sezoni, u Velikoj Drami, sa ovom temu smo, što se meni tiče, u svakom slučaju završili jedanput da svakda stavimo tačku na to. Ja sam bio potpuno jasan. Mi smo sa radnjom, dakle sa časopisom Globe International, veoma zadovoljni i ništa drugo nas ne zanima. Ko je, kako, šta je bio i radio ranije, to je njegova stvar. To je još jedan atak na lepe žene u Srbiji, koje su stalno na udaru. Evo primjer. Evo vidimo šta je moja koleginica Irina doživljava samo zbog svoje lepote i pameti. Mogu da mislim. Stalno je na udaru. Mogu da mislim. Hvala vam. Posle reklama i dalje ćemo pričati o pozorištu, pričat ćemo i o kardiovaskularnim bolestima, svakako budite sa nama.